ako se slučajno začuje neki zvuk odande, ja ću da se sakrim u vašu sobu. Kakav zvuk? Si ti poludeo? Ja nisam, ali su to hteli da urade vama. Molim? Da vas proglase ludom, smeste na psihijatriju, proglase radno nesposobnom, dodele staratelja i prisvoje sebi kompletnu imovinu porodice Karnački. Pa, od kad si ti postao tako brižan? E, pa, ako na to budem morao da ti odgovorim istinom, bojim se da ćeš me prebiti. Pa ti rizikuj. Pa ja sam uvek bio takav. I nisam ja taj koji se promenio, nego ti. Ja? Mislim, sad kad si postala absolventkinja, nekako realnije sagledavaš situaciju. Postala si zrelija. Trovani ste. Trovani ste onim vašim parijskim čajem. Molim? Trovana čajem? Da. Moramo da se vidimo danas. Gde? Pa, mislila sam da se nađemo negde, ali sam odlučila da dođeš ovde. Moja noga u tu kuću više kročiti neće. Tvoja noga iz ove kuće više neće izaći. Ma to ti pričaj nekom drugom, a ne meni. Pa ja sam u toj kući bila ponižena kao nikad u životu. I to pred onim... Onim klijentkinjama, a? Tvojim dragim klijentkinjama. Gataro sa 10 imena. Sofija vas je trovala, ali Luka nije znao za to. Sofija ga je ubedila da ste vi izgubili razum. I imala je veliku pomoć sa strane. Svoju majku. Matiju. Vukašine, koliko puta treba da ti kažem da Matiju ne dovodiš u vezu sa Sofijom? Ako mi ovog puta ne dozvolite da vam kažem pravu istinu o Matiji i Sofiji, ja odlazim nepovratno. S Bogom. Šta hoćeš ti od mene? Savezništvo. Ti i ja, zajedno, možemo biti jače od svih drugih. A šta ja imam od toga? Ono što ti najviše treba. Pare. E, Vuki, sad ćemo ti ja lepo da otvorimo karte. Pa ti misliš da je kreten, a? Pa ne znam, ti šuraš sa Aleksom. Pa koji bi to bio motiv da ja šuram sa Aleksom? Koji bi motiv? Pa lova, Vuki, lova, provalio sam vas. Interesantno. Pa dogovorili ste se sve da mi uspije. Ali ja sam to saznao. Na testu inteligencije postavit ću ti samo jedno pitanje. Ti ćeš da me testiraš, ajde. Pitanje glasi. Ako šurujem sa Aleksom, zašto bih ja pronašao medicinsku sestru Lidiju koja vas je zamenila? Jedino što mi je bitno je da ti budeš srećan zbog toga što treba da uradiš. Hoću da znaš jednu stvar. Reci. Ništa mi ne treba od porodice Karnački. Želim samo da mi ostane neokaljena uspomena na Boška. Zato i jesi poseban. A ja sam ponosna i presrećna. Šta? Ajde, završi sad do kraja, sad ja insistiram, ajde. Zato što si moj. A kako ti razgovaraš sa mnom u mojoj kući? Imaš li ti neki papir da je ovo tvoja kuća? Imam. Evo mi ga u džepu. Luka mi ga! Ajde sada, šta je? Ajde sada! Ustani, tripac je! Dosta! Ajde, majko. Ajde, napadni mi ti šta čekaš. Odbrani svog pitbula. Vukašine! Otpušten si! Smesta napusti kuću! Da te više nikad nisam videla, bit ćeš isplaćen do poslednjeg dinara. Molim? Ja nisam rodila sina da bi ga neko tukao! Branio sam se, gospođo! Lažem! Ne seri! Mrsta mu! Za mene više ne postojiš!
Ali, gospođo... Napolje! Napolje! Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair, ponekad pogodi, al često mane, i sve je neizvesno, osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila, imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom, jer zvezda svemira. Nekoga baš neće, kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Ajde, spusti malo loptu prema Ivanu. Nije ni njemu lako. Daj, bre, tiho. Pa ne palamodi u prazni. Nigde karaktera kod njega nema. Za svaku sitnicu trese se ko pehtija. Man, ženo, žao mi čoveka. Samo što mu nismo spakovali drugi infarkt. Pa to nije bilo namerno, nego dobro namerno. I on mora da razlikuje dobro od lošeg. Ako to nije naučio za ovoliko godina koliko je sprcao u dupe, pa nikad neće. Dobro, dobro. Samo spusti loptu. Ma šta bre ti Tićo hoćeš od mene? Pa šta mi stalno nešto popuješ i morališeš, ko da si mi majka, a ne nebitni kafeđija iz kraja? Pa ja ne znam da li ćeš ti ikada išta razumeti. Neću nikada ništa razumeti, pogotovo kad si ti u pitanju, ni posle ovoga nikad. Šta me sad i ti nerviraš, brate, kad me svi drugi nerviraju? Pa dobro, šta da učinim da to raspoložim? Evo, šta bi to raspoložilo? Hoćeš iskreno ili da se pravim da sam fina? Iskreno. Pa, najviše bi me raspoložilo da se šlogiraš u jezik. Pa kad već imam sliku, da nemam ton. Evo, jesi zadovoljan odgovorom? Jao, pravit ćeš ti mene od blata jednog dana, vidjet ćeš. Ako te jednog dana budem pravila, sigurno te neću praviti od materijala od koga si već napravljen. Ajde, reci ti tvom tići. Zašto si nervozna? Hoćeš da legnem pa da me proceniš? Kako misliš da legneš? Ono u krevet, iz istinski. Pa sad si me zbunila. Ma ne u krevet, nego na kauč, kao na psihoterapiji, pošto vidim da izigravaš psihoterapeuta. Jer to danas i onako svaka budala radi, jer misli da je drugom potrebna pomoć, a ne vidi da je sam za ludnicu odavno zreo. Ma beži. Ma beži ti. Ajde, ajde tutanj, nosi se, tutanj. Da ja tebe ne bio u grob polegla. Manijače, jedan matori. Samo su ti perverzije na pameti. Jao... Pa seti se jednom sam, đubre da izbaciš. Parazitu jedan. I dalje ne mogu da verujem da si ti stvarno otpustila Vukašin. I to ovako, ladno. Ti si moj sin. I za tebe ću učiniti sve. I ubiti ako treba. I Vukašina... I bilo kog drugog ko pokuša da ti naudi. Stvarno si legenda. I hoću da znaš još nešto. Neću nikad dozvoliti nikome da digne ruku na tebe. To je linija preko koje ja nikad neću preći. Hvala ti, mama.
Nema potrebe da mi se zahvaljuješ. Ja sam majka koja brine o svom detetu. I to će tako biti do kraja mog života. Mnogo mi znači što mi toliko veruješ. I ja sam samo htela te upozorim da Aleksa i Vukašin rade protiv mene. A samim tim i protiv tebe. Aleksa i Vukašin? Mhm. Mama, hoće sve da nam otpu. To pretpostavljaš ili imaš neke informacije? Ja uvek imam informacije. A kako si to saznao? Pa, saznao sam. Rekao mi Matija. Matija? Mislim, on ih je lično čuo kako šuruju. A ja mislim da njemu možemo da verujemo. Da, naravno. Tetkin dečak. On nas nikad ne bi lagao. Mislim, da ne misliš da ja nešto izmišljam i fantaziram? Svako će dobiti prema zaslugama. Hoću da znaš još jednu stvar. Koju? Neću dozvoliti nikad nikome da otme nešto što pripada porodici Kanački. Ako se slažeš sa mnom, onda smo zajedno u ovome saveznici. Protiv Aleksa i Vukašina? Protiv svakog ko nasrne na Kanačke. I na ono što je Boško stvorio. Celu noć nisam spavala. Pa šta ako je Matija stvarno odlepio zbog mene? Pobogu, Jelena, ti ko s kruške da si omlaćena. Kako ne shvataš da je to kod njega mnogo dublje? A dobro, shvatam, ali bi mi prijelo saznanje da je zbog mene. Ali dobro, ti se bolje razumeš u te psihijatrijske slučajeve, pa tebi verujem. Jelena, kako možeš da tako klepećeš tim jezikom i povređuješ sebi bliske osobe? Jo, ja sam tek sad shvatila šta sam rekla, izvini. A ti znaš da ja tebe više ne percipiram na taj način? Okej. Okay. Kakve veze ima Katarina sa Matijom? Pa nije se ona ovde skidala i ludovala gola? E, ali to uopšte nije loša ideja. Vidi ženu kako izgleda. E, samo mi se još to nije desilo u životu. Aj, pomeri se s mesta, pupu. Ali sad ste videle kako Matija dobro izgleda kad je ko. Sad verujete o čemu sam vam pričala? Ne, ne verujemo. Jel ti veruješ čime se ona bavi? Kako čime se bavim? Činjenicama. Nisam neko ko tako, eto, nagađa. Ne, ja kad kažem nešto, ja stojim iza toga. I imamo pipljive dokaze. Jo, majko, mila. Nego stvarno, jel zna neko nešto o Matiji? Verovatno je zadržana psihijatrija. Mislim, šta drugo u onom stanju? Da. A jel bi ti mogla da zoveš gospođu i da je pitaš kako je? I hoće li ikad izaći ili ćeš mu se ti pridružiti tamo? Šta mene mešaš u to? Pa pošto samo osoba koja nije pri zdravom razumu može da pomisli da bih pozvala gospođu Adu i da je pitam šta je sa njenim poludelim sestrićem. Jebote, ne mogu da verujem kako se sve lepo skocka. Ne znam, meni sve to nekako deluje. Šta sad hoćeš? Jesi ti ikad u životu zadovoljna? Ne, nego jednostavno se sve prelako izdešavalo. Sofija, nije se sve prelako izdešavalo. Nego sam ja pametno odigrao, kapiraš? Pa ne, pa evo. Mislim, jel shvataš ti koliko sam ja to elegantno odradio? A koja je tačno tvoja zasluga u tome? Ada je oterala Vukašina. Dobro, Ada je oterala Vukašina. Ko je Vukašina navukao da pokaže svoje pravo lice? Pa Luka legenda. Dobro, moramo priznamo da je Keva odigrala sve za desetku. Što uopšte nisam očekivao. A ko je pripremio teren? Ko je zalivo, ko je kosio? A? Pa ja. Ja sam, bre, Adi Vukašina servirao na tacni ovako. Ona bukvalno nije imala drugog izbora. Dobro. Možemo, molim te, da prestanemo da razglabamo o tome? Pa možemo. Đavo radi jako. A
Luka radi jače. Ne, pazi, najvažnija stvar je da meni Keva sad veruje. I sve sam ispričao. Jesi sve ovo što planiraju Aleksa i Vukašin. To sad sve zna. Još kad sam im rekao da mi Matija sve ispričao, pa njoj sve bilo kristalno jasno. Matija. A Matija? Rekao si da ti je sve ispričao Matija. Tako je. Nemam ja šta krijem. Ja igram otvorenih karata. Spava. Još uvek je omamljen lekovima. Kada će se probuditi? Kad vi kažete. Ako hoćete, možemo da mu damo još lekić. Da li su stigli rezultati analize krvi? Malo pre su stigli. Ja sam ištampao vaš primjerak. Ako hoćete, mogu i na mail da vam pustim. Ne treba. Mail ostavlja tragove. Do kad ste vi ovde? Do sutru ujutru, ne žuram. No, nemojte neko da ulazi kod njega. Ne, to vam posla, ne. Da li je neko zvao? A zvala je njegova tetka. Mislim da se zove Ada Kanački, da. Šta si joj rekao? Spava. Da li su joj rekao da su stigli rezultati analize? Ne. Ja sam sve radio kao što smo vi ja dogovorili. Dobro, ako slučajno neko bude zvao da mi odmah javiš. Ano? To ti je prvi deo, drugi deo po obavljenom poslu. Ostavite malo s njim. Jesi li spremila posluženje? Akademik samo što nije stigao. I gde je Ada? Šta je? Da je nije opet ono uhvatilo. Jao, kuku meni, da se nije popela na krov. Pa nije. Ništa je ne fali. Samo je... A samo je šta? Ajde, reci već jednom. Otpustila Vukašin. Sto lupašti više. Em lažeš, em plačeš da bi bila uverljivija. Zar je meni do takvih performansa sad kad akademik treba da dođe? Ne šalim se. Stvarno je to uradila. Onda mora da se desilo nešto krupno. Ona njega nikada ne bi otpustila. Luka i Vukaše su se potukli. A kako su se potukli? Luka je napao Vukašina, Vukašin se samo branio, a gospođa je sve to pogrešno protumačila. Pa gde je Vukašin sada? Ja ne znam. Izleteo je samo. Jo, Bože, gospode, samo da je dobro. Samo da ga srčka ne strefi. Daj, zovi ga. Ajde, zovi ga. Evo, stigao je akademik, idi otvorimo. Idi. Čekaj, sredi se malo. Sredi se malo da te ne vidi tako. Hoću. Bože, pomislit će da smo svi ludi. Dobar dan. Zahvaljujem. Dobrodošli, izvolite. Drago mi je da vas vidim, gospođa Lila. Da, i meni. Mišnja zove Adu. Ovo je moja koleginica, doktorka Zlata. Rada. Pa da, Rada. Drago mi je. Ja sam Adina tetka Lila. Drago mi je, dobar dan. A ovo je laborant, on će samo uzeti krv, pa odmah ide. Hvala vam puno. Pa nema na čemu, gospođa Lila. Gospodine Markoviću, dobar dan. Drago mi je da vas vidim. A da, draga. Ovo je doktorova asistentkinja Rada. Dobar dan, Rada, drago mi je. Ada, drago mi je.
A ovo je momak koji će da ti uzme krv i odmah ide. Pa izvolite, sedite da se malo osvežite. Zahvaljujem. Mi bismo prvo da obavimo posao. A da, bilo bi dobro da odemo na neko mirnije mesto. Da ne smetamo u kućanima, jel? Meni ovde sasvim odgovara. Evo, možemo u moju radnu sobu. Odlično. Pa dobro, možemo i u radnu sobu. Izvinite. Izvinite, gospođa Lila, ali pravilo je da sa pacijentom budemo nasamo. Od kad to? Pa pravilo. Pa valjda ja treba da budem tu da pojasnim stvari. Nije neophodno. Ali ako bude bilo potrebno, ja ću vas pozvati. Bez brige. Bez brige. Izvolite. Hvala, idemo. Što si mi sad ispričao, Lili, ja prosto ne mogu da poverujem. Mislim, ona mi ne deluje kao osoba koja bi bilo kome nanela zlo. Koliko god da ima sa tom Donkom nerazjašnjene stvari iz prošlosti. Zar se posle toliko vremena može osetiti tako jak bes prema nekom? Bilo kakva emocija. Pa može. Možda ne bi bilo loše da se vidim sa Lilom i da porazgovaram sa njom. A kako si znala šta želim da kažem? Aleksa, ja te dobro poznajem. I te stvari više ne treba da ti iznenađuju. E pa sad da me baš poznaješ. Pa recimo da sam naučila da prepoznam tvoju brigu za osobe do kojih ti je stalo, eto. To sam naučila. A šta li bi naučila da si me upoznala u onoj mojoj zloj fazi? Onoj kapitalističkoj. Da, to je. Pa recimo da ti skrenem pažnju da takvo ponašanje baš nije normalno. Dobro, sad nisam baš tako htjela da se izrazim. Ali si to pomislila. I šta sad ispade da ti mene dobro poznaješ? Htio sam da te zamolim još jednu stvar. Ajde, reci. Da ubaciš Luki crva u glavu. Luki? Da. Da mu kažeš da se nešto čudno dešava u magazinu. I ono što si saznala u vezi remonta vozila. On ne deluje meni baš kao osoba koju će to preterano da zanima. Izgleda da ne poznaješ samo mene. A i siguran sam da ćeš naći način da ga zainteresuješ. I sad me precenjaš, sad? Samo sam realan. Živa nisam šta će reći kad je pregledaju. Meni samo nije jasno zašto ginekolog da je pregleda. On je akademik. On sve zna. Da. Ova Zlata mu je pomoć. Ona je ključna. Kako je ona ključna? Ona je psihijatar, ali Ada to ne sme da zna. Ona će da je procenjuje. Ja. Ma nemoj da mi jaučeš, zovi Vukašina da ne dan gubimo. Zvoni. Broj nije u funkciji. Pa kako ćemo sada da ga nađemo? Višnja. On će se sad sigurno ubiti. Njemu je ovaj posao bio život. Pa što ćemo sada da radimo, Lila? Zovi i onog tvog dečka da nam pomogne da ga nađemo. Kog mog dečka? Ne pravi se luda. Onog tvog salsa biznismena. A da, ali kako će on... On je biznismen. A biznismeni znaju na čem nebo stoji. Zato oni i jesu biznismeni, a mi nismo. Mi smo boranija. Bože, gospode. Doviđenja. Doviđenja, hvala. Ej, to obavi smo. Eto. Da li vam se vrti u glavi? Pa pitamo zbog vađenja krvi. Ne, dobro sam. Odlično. Onda se vi lepo opustite, a kolegnica i ja ćemo malo popričati sa vama. Malo mi je neobično. Zašto? Pa, dva ginekologa,
A ja, hvala Bogu, nemam takvih problema. Pa mi smo navikli tako da radimo. Kolegnica meni asistira. Da. Nego, Ada, recite vi meni, kakve ste tegobe vi osjećali? A to Lila malo preteruje. Lila. Jeste se meni u posljednje vrijeme sve nakupilo, i premor, i neki virus, a imala sam i košmare. Košmare? Da. I? Ali bilo je tu i lepih snova. Pa ništa, kolegnice, uključite se i vi. Pitajte slobodno šta vas zanima. Da. Ja se odmah vraćam. Izvinjava se, moram do toaleta. A vi samo nastavite. Izvinite, ali meni je jako nelagodno. Zašto? Pa zapravo, ja nisam ginekolog. Ja sam psihijatar. Akademik Marković je bio moj profesor i zamolio me za uslugu, a ja prosto nisam mogla da ga odbijem, znate. Ja prema njemu osjećam duboko poštovanje i ogromnu zahvalnost. Molim vas, nemojte se ljutiti na njega. On prosto, ja mislim da on nije mogao da se odupri insistiranju vaše tetke. Gospode Bože, pa to mi nije bilo i na kraj pameti. Hvala vam što ste bili iskreni. Nema na čemu. Znate, ako želite da možda sa mnom razgovarate na temu ovih košmara koje ste imali, ja ću vas vrlo rado saslušati. Dobro. Ako ne želite, također potpuno ću vas razumjeti. Zvao si me. Zvao sam te, dečko. Da častiš? Zašto da častim? Da častiš zato što si provaljen. Interesantno. Pa dobro, meni ne bi bilo toliko interesantno da neko odseče granu na kojoj sedim. A koja je to moja grana koja je odsečena? Glava. Prosvetli me. Vukašin? Papa? Ne razumem. Pa Ada ti je otpustila Vukašina i najurila ga iz kući. A kakve to veze ima sa mnom? Ne znam, to ti meni reci. Mada me ni ne zanima, pošto je to prošlost. Vidi, da on ima neke veze sa mnom, on tebe ne bi našao. E, tu te čekam, Tico. Pa tu te čekam, to je isto i on rekao. Znam da radite u paru. To samo znači da logično razmišlja. Nemojte meni prodati te priče. Vidi, kako god, meni od porodice Kanački ne treba ništa. Mm-hmm. Osim onoga što si već planirao da uzmeš. Prvo si mi uzeo bivšu ribu, a vidim sad bi da ideš dalje. Suzdržat ću se ovaj put. Biće mi jako interesantno da te gledam kako se koprcaš sad kad nemaš svog anđela, čuvara i špijuna u našim redovima. Meni sve ovo kao da gledam neki film. A u tom filmu ti si jedini gubitnik. Evo, ajde da rezimiram. Znači, Vuki, eliminisan. Ti si potpuno nebitan. Radiš za mene, ja ubiram plodove. Znači, sad sam ja tu gde si ti bio. Kapiraš? Ajde. Pruži ruku i upoznaj se s pobednikom. Nećeš, a? Dobro. Tvoja nekultura. Lila, ništa ne brinite, vaša sestričina je potpuno zdrava. Stvarno? Ne šalite se sa mnom. Za Boga, kako bi se šalio s tim stvarima. Ako ne verujete meni, pitajte moju kolegnicu, ona će vam potvrditi. Zaista? Zaista. Gospođa je i fizički i psihički u jako dobrom stanju.
Da još samo da sačekamo rezultate krvi pa ćemo vam javiti, ali bez brige. Nismo naišli na bilo šta što bi ukazivalo na bilo kakav zdravstveni problem, je li tako? Da. Pa dobro. Ali ako vi tako kažete... Pardon, da budem precizniji. Mi ne kažemo, mi to tvrdimo, je li tako? E pa ako tvrdite, onda izvolite, sedite da se počastimo. Izvolite, izvolite. Zahvaljujem vam. E sad bih mogao jednu... Višnja, donesi akademiku jednu limunadu bez šećera i pitaj doktorku šta pije. Pustimo akademika da kaže šta želi da popije. Pa to želi. Da ja znam šta on želi. Hoću da kažem, ja znam šta akademici piju zbog zdravlja. Pa mogli bismo svi da popijemo jednu limunadu bez šećera. Može, Višnja. Šta je bilo? Šta se desilo? Videla sam kad si jurio iz kancelarije. Debil. Šta je sad uradio? Misli da ću sa Vukašinovnom otmem sve što ima. Ne razumem kad je on postao tako paranoičan. Bogatstvo je samo po sebi paranoično. Uvijek misliš da će neko da te pokrade. Ne, otpustili su Vukašina. Šta? Ne mogu da verujem. Kako on i Sofija mogu da otpuste Vukašina? Ada to nikad ne bi dozvolila. E pa Ada je to i uradila. Nemoguće. Veruj mi da jeste. Meni tu nešto smrdi. Ada to nikad ne bi uradila. Kako je samo pustila mene niz vodu, a Vukašin je čak nije ni sin. To je nešto vrlo čudno. Ajde, spremi se. Gotovo je radno vreme. Ostaću još malo, moram nešto završim. A večeras... Šta večeras? Imam nekog posla. Dobro. Neću da me pitaš šta radim. Verujem ti. To je jače od bilo kog odgovora koji bi dobila na ovo pitanje. Divno si. Stvori, brzo. Tako? Možemo ovde. On se sigurno neće vraćati. Njemu su, nadam se, vezali ruke. Ja tog Matiju nikad nisam podnosila. Pazi, ja ti detektujem ludaka ko pas tragač ubicu. A ovu kancelariju ću ja da pazarim za sebe. Znaš kako ću da sredim? Pa ima da izgleda kao bombona. Sve ću da uredim po feng shui-u. Pazi, ovdje ovako, tu ću da stavim žabu dupetom okrenutu ka vratima. To je za pare, za prosperite. Te znaš, gde su žabice, tu su parice. Mašalica. Nego kad smo kod žaba, šta je sa mojim asistentom? Jesi dao oglas u novinama? Koliko se njih javilo? Razmišljam, znaš, kada da ih castingujem? Razmišljala sam da to uradim spektakularno, da od toga napravim show, da to bude veličanstveno. Onako, otprilike, kao, znaš li reality kad je Trump tražio Šegrta? Tako nekako. Pozna, možda mi se posreći, a? Znaš kako sam to zamislila? Onaj ko bude najbolje izdržao moje mrcvarenje, taj je pobednik. Logično, a? Nisam dao oglas. Ti to hoćeš da kažeš da si postupio suprotno mojim direktivama? Pazi. Ovako. Da nisi Adino špijunče, ja bih ti odmah dala otkaz. Ali pošto jesi, ne mogu. Sad mi reci, ja se stvarno nadam da ti imaš dovoljno dobar razlog za tako nešto. Pa mi prvo ispričaj tu glupost, a onda da te bacim lično sa vrha zgrade dole. Ajde, čujem. Ja uvek imam rešenje. Opasan si ti, mali. U gadnog čiču rasteš. A
Daj da čujem rešenje. Pre svega, to je osoba koja se tebi mnogo, mnogo, mnogo divi. Jo, šta je tu čudno? Pa meni se svi dive. Pa evo, izađi na ulicu i pitaj šta mislite o Dijani Erski. Od njih 10-11 će da ti kaže carica. A ko je taj? E, možda je bolje prvo da se upoznate. Ma nemam ja vremena za upoznavanje. Već sam dovoljno vremena izgubila. Nego, dovedi ga sutra. Dobro, sutra. Ček, Istrahnija. Nadam se da nema fakultet. Pa ja ne podnosim ove sa fakultetom. Oni samo usporavaju stvari. Oni samo nešto filozofiraju, nešto zakeraju, nešto lupetaju, nešto... Ja njih ne mogu da podnesem organske. Još ne daj Bože državni fakultet. Užas, ti su mi najgori. Pa nisam ja luda, samo i sebi grob da kopam. Šta si se ti ukipio? Šta me gledaš? Pa ajde čoveče, vidimo se sutra, ajde. Doviđence! Doviđence! Pa mislim, nema više Vukašina. Ako saznam da na bilo koji način šuruješ sa njim, neće biti ni tebe. To ti obećavam. Ne šuruje. On je ugasio njegov broj i ne može više da se dobije. A čekaj, znači zvala si ga? Primi moje saučešće. Kakvo saučešće? Umro ti je ljubovnik. Našao sam ti nekoga na koga možeš da se osloniš. U svakom smislu. A i on će se obradovati. Jer se našao u potpuno novim okolnostima. Ko je to? E, ne pamtim kad sam išla uposliti Černicu. Parište je jednostavnije. Mogu da vas vodim svaki dan. Mislim tebe i Bea. Strahinja, malo je providno to što radiš. Prvo, što ima da se viđaš ti sa tim Jankom i da ideš njim po kafićima? Ispo je korektan kada su me prebili. On korektan. Korektan. To je jedna stoka pokvarana, ja sam sigurna da ti on namestio te batine. I ubeđena sam da samo čeka priliku da ti iskoristi stoka pokvarana. Jo, vidi, pogledaj, sva sam se naježa. Gunan, ti se toliko si me raznežio. Jao, kako sam ih sjebao, sve sam ih sjebao. Kamen na kamenu od njih neće ostati. Znači, pazi ovo, Vukašin više ne postoji. Aleksa je manji makovog zrna. A Keva je ispala legenda, kao što se i mislio. I ono što je najvažnije, Beru. Ne zanosi se, molim. Izvinite što sam zakasnila. Niste zakasnili. Hvala ti za sve. Zahvali se Bošku. Pošto smo se okupili, predlažem da započnemo prvu sednicu kriznog štaba. Sedite, molim se.